pita. Da. Kako mu se ono ne vidi? Pa ne vidi zato što je žuto, pa... Pa ja mislim da je bio. Kako nije, 2 metra je bio ovo? Ja mislim da je bio, ali... Nema vara. Ali nije dirao loptu. Ali nema vara. Kao ono zvezda. Sudija, imaš li ti zastavicu, sudija, jebote? Digni to nekad, jebote. Koleno ga. Koleno je, razumeš, od udarca. On, da, ali nije on, njega udari u koleno. Koleno ga boli. Start je bio na loptu. Kad on bio na loptu, zakači on njemu nogu, ali nije koleno. Koleno je jednom u padu. Thank you.
rok, nema šanse. Koleno, možda i čašica mu krenu. Ne ponesu jebote. O Bože. Može šprica do sutra. Ma da. Čista lopta, bre, čista lopta. Bože, ne.
Ajmo sad. Lobuj ga odmah. Pa de gol pogodi, jeben ti, levac. Tačno sam znao. Htjeli da lobuje i nikomu, niko nije bio pored njega. Bre, Filipe, jebote, kakvi ti su ti... Mogu bi se svele da gol. Na prvu stativu. Sad već dale ne. Dobar centaš. Viš. Dobar. Kulturno. Thank you.
Sudija, probudi se, jebote. Ne znam da li čekak da primi loptu. Pojma ne. Je li čeka da mu neko signalizira? Lopta bre, sudija, alo bre. Pa izveli su faul, šta svira? Pa kako nije bio ofsajd? Pa prilikom izvođenja faule je bio ofsajd. Pa gledajte utakmicu malo je. Ajde Filipe, gol. Pa tako je, majstore, pa tako je, bre. Pa tako je. Pa to je jedino, da je šutno ne bi ga dao. Pa dobro, ne mora da znam. Bio je smjerio. E, Ćiro je ofsajd. I trener ne vodi, ne prati igru, očigledno. Ne znam ko je bilo. Dobro. Malo bez priče, igre futbol. Pravi, neću vas čujem. Hajmo, Marko, igraj. Uja igra. Ja. Ali niko. A dobro, levo nogu. Alo, evo ti kapiten Protić dao gol, i to iz igre, ne iz penala. Da. Redo, najte, ćao. Pa ne znam, i mi smo se iznenadili. Bravo! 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 Brav
Što reći, kako mi više reći? Moram ujutru da zovem, mora biti. Pa jeći. Nisam gledao, već to zaboravim da sudija pojma nema. Izgleda. Pa ne može, ovo ili njihov aut ili faul je. Pa znam, ali Filip je kriv malo što. Pa jesi kriv, ne, ne. Naravno. Ali mogo je ladno da prečuti faul i da svira za njih. To je bila lopta, to je bila lopta. Odate živi zid. Lud bre, evo 35 metara. Sam si, bre. Nikog nema u sredini. Okay.
Neco, Neco, dvojka bre, Neco. Ne smete tu grešiti, evo. Tako je, igraj! Nije se namestio. Nije se namestio. Nije se namestio da... Češ njega da srušiš. Brate, rođen. Ocentri! 100 metra. Aj, Vujo, lobuj ga. Pa prebaci ga, samo ga prebaci, Vujo, jebo. Samo da ga prebaci, šta šutira u njega. Sad nije. Nije, sudija, sad nije. Sad nije. Kad si trebao da dižeš, nisi, sad nije. Ne, ne, sad nije bilo. Sad nije bilo.
jebo, sve u pičku. Da vas jebo. Ja si normalno, sine, bre. Pa dva metra iza njega, bre, ovdje ima šestici ogromnog igrača. Da vam jebo mater, pas. Jebo vas u pičku. Alo, koliko si dobio para, alo, pederu. Jebo vam, pas, mater, bre, bez obrza. Majmune, mater. Nini si bio i vidio si majmune jedan, bre. Bre, ova šestica, ko pe... Majmune jedan, te skađe s tom kantom, bre, pička ti materina, bre. Mater, bez obrza. Sudija bre, alo, te legat! Alo, brati, pađu za legat bre, alo! Daj bre, koga si tome ovo da svira bre, u pičku materinu bre! Ajde bre, u pičku materinu, više! Čele bre, bro, jebote, sam, dole! Da ne vidi da ih uopće. Majmune jedan! Ne ti živiš tu da te ne bi skupio bre, pička ti materinu. Jebe materi, a bez obrazba. Govedo jedno. Ajde bre jebote. Strašno svira ovci. Jebe. Svira ovci. Jebe kad kasni po pola metra. Takav ovca ide. Nemoj njemu bre, jebote. Ajde, ajde neca se. Bravo, Lon. A jedna vulja ušao mu. Bravo, Joto. Idi bre, neco, jebote. Halo bre! Jesi normalan ti bre? Čoveče bre, omen ovdje pokupiti. Stajno. A šta ti gledaš bre? Gledaš šta da neke nešta? Dečko sam stao. A sudija još uvijek nemaše. A dečko sam stao. Thank you.
Pa idi još slovo ono što je oma bacaš jebote, vulti. Imo si nesta jebote. Jebote, vidim da ispada, jebote. Dobro, ispravio se. Vidim da ispada. Nemoj samo ti da gađaš nikoga, molim. Pa nema Nece, Neca ga uopšte ne čuva. Neca se uopšte ne vraća. A dobro je, polak je. Izađi, izađi! Šta čekate, igrate to? Ne daj Stefane, bre. Jebote, gde je zakačio? Gažirajte. Jocu, gledajte Ilke, te ima Ilke uvek sam. Sva trojica bilo ofsajd, to je to. Imate dvojku!
deco! Ovo je naše bilo. Joco! Joco! Forci ne malo Ilketa je! Ajde, Neco! Pari igru! Dobra! Ja! Pa znao je. Nije bio sam. Pavlak, ajde, dva minuta još. A nisi ga jako. A ne zajebava je, bro. Ajde, molim. Nisam jako. Možda bude, nije namjer. Pa dobro. To možda. Pa nisam ga, kaže, tako. To u slabinu. Nisam ga, kaže, ja. Šta kaže, doktore? Doktor je, doktor je aktivan, Bože me sačuvaj. Samo ga potrši malo da možda ustati, to je to. Da se može vratiti. Strašno je. Evo vodu, voda će ga opuniti. E, to je vatrna voda. Gradiš, jebote. Roka, jes. A jes. Neco, dvojka, Neco! Filip. Hajde.
Daj, bre, Cane, je. Aj, mogli bi sad gol iz korne. Kažu 2-3 dana kao temperatura do 15-16 stepeni nešto predviđaju utorak, sreda. Ali od srede, kažu, idu 20 stepeni. Pa je. Kad se lopta, inače, u aut.